Da vas pitam nešto. Dobar dan. Dobar dan. Jel mogu da vas pitam nešto? Može. Idete ovim novim asfaltnim putem. Malo pre... Da. Reče mi malo pre čovjek da ste dugo čekali ovo i da je ovo prava stvar. Jeste, tako je. Šta kao? Ovo smo stvarno čekali, ovo je super za ovu malu i za celu, mogu da kažem za celo selo i ostali građanima što Freudoferma groblje. Jest. Super je. Dostojanstveno ćete sad da ispratite. Da. Preminulo. Da. Ranije čujem da je bilo veoma loše. Veoma loše je bilo, veoma, veoma... Jedva ste se peli do groblja. A naročito pa tu. To ne smo ni na gore živimo, ali nismo mogli kad pojdemo. Da pojdeš u grad, moraš da uprljaš i cipelu i sve moguće. Sad nije dobro, nije pogodno samo zbog groblja, već je zbog svih vas koji ovdje žive. Ja sam rekla, zbog svih građana ovdje što živimo, ni u ovu malu, i za selo, selo. Dobro, suko napravio. Sad sam pitao predsjednika mesne zajednice, još kanalizaciju da on napravio. E pa za to ću vidimo. Da. Kako se zovete? Đorđević Rusanda. Hvala vam puno. Ajde, prijatno.